Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u najnovije izdanje emisije Playoff. Puno toga o čemu ćemo pričati večeras, najaviti one najinteresantnije događaje koje se tiču pre svega ovog regiona. Naravno, krećemo sa fudbalom nekako uobičajeno kada je u pitanju ova emisija i eto, spuštena je zavesa i na jesenji deo šampionata u našoj Ling Long Super Ligi, pa će nam to biti prioritet ili bolje rečeno, na početku emisije ćemo pričati o tome. Niški Radnički je sezonu ili polusezonu, bolje rečeno, završio na 7. poziciji sa 30 osvojenih bodova. Šampion, jesenji šampion, kao i proteklih nekoliko godina, Crvena zvezda, 53 boda, Partizan, drugi 44, treća Vojvodina, 42 boda. E sada, kada pričamo o našem Niškom Radničkom, da kažemo da je Radnički, kada je u pitanju jesenji deo šampionata, u kratkim crtama imao jako dobar start, a onda u sredini tog jesenjeg dela šampionata nije baš išlo kako treba, pa je zarađao i sa nekim porazima. I na kraju ovog dela šampionata tri pobede za redom i eto, Radnički, možemo da kažemo koliko toliko solidan, sa 30 osvojenih bodova, sedma pozicija, ali kažem, navijači uvek žele više, a siguran sam i ja da mnogi navijači, mnogi ljubitelji fudbala u Nišu nisu baš zadovoljni ni ovim sedmim mestom na tabeli. Ja verujem da će se to popraviti u prolećnom delu šampionata. E tako, razmišljao sam koga da pozovem iz tabora Niškog Radničkog i odlučio sam da mi gosti večeras budu oni najmlađi, pa mogu slobodno da kažem i ponajbolji. To se pogotovo odnosi na Nikolu Stevanovića, koji je preko puta kapitena Niškog Radničkog. Nikola, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, Slaviša, bolje te našao. Kad je neko kapiten, svakako je ponajbolji, ako ne i najbolji, a čime je zaslužio kapitensku traku, onda to nešto znači. Tako je. Pa znači puno. To takođe nosi jednu veliku odgovornost kao lider tima, ne samo na terenu, već i van terena. Morate da budete stalno pripremljeni na sve izazove, da budete vođa ekipe. I da budete uzor svim drugim ostalim igračima. Meni je pripala ta čast kao jednom od najmlađem, ali po stažu mogu slobodno reći najstarijem igraču Radničkog. Dobro, možda nisam baš najbolje krenuo sa ovom najavom. Zapravo, gosti moje emisije su dvojica Nišlija. Tako, tu je i pored mene i Milorad Kojić, koji je doduše rođen na Kosovu, je li tako? Ali koji je od svoje prve godine, tako, koji je ovde u Nišu. Dobroveče i dobrodošao. Dobroveče i vama. Želim ti da se lepo osjećaš u ovom studiju. Nikola nije prvi put, Nikola je već navikao, tako Nikola, kada je u pitanju emisija Playoff. Reci mi, Nikola, kako je tekla tvoja karijera? Znam da si bio i na pozajmici malo u Pirotskom Radničkom, je tako, prošle godine. Da, da, da. Vratio se letos? Od leta sam opet u Radničkom i drago mi je što sam ponovo dobio šansu da konkurišem za prvo mesto golmana. Karijera je protekla tako što sam prošao sve omladinske kategorije u Radničkom. Nakon toga došao i do prvog ugovora. Bio sam na pozajmicama u Srpskoj ligi, u Bošnjacu. I na Kaljenju, što bi se rekao. Dobro. I u Timočaninu i proteklih 6 meseci u Pirotu. I mogu slobodno da kažem da mi je to dosta značilo da na neki način steknem iskustvo i pripremim se za najviši rang seniorskog fudbala u Srbiji. Ako se neko daje na Nikoli velika odgovornost kao kapitenu, onda moram da kažem da u neku ruku i ti imaš takvu odgovornost, s obzirom da je Radnički uvek bio klub koji je gajio jako dobre golmane, da sada ne podsjećamo i da ne pominjemo sve, ali ja recimo od Dragana Pantelića pa i pre Dragana Pantelića bilo zaista jako dobrih reprezentativnih golmana. Da, pa bilo je dosta dobrih golmana. Pa do posljednjeg Jovanovića, recimo, da ne zaboravimo. I trenutno najbolje golmana Milana Borjana. I trenutno najbolje golmana Milana Borjana, koji je i bio ovde u Radničkom i koji je takođe bio i gost ove emisije, pa ću morati da iskopam negde iz arhive da poslije naše gledalce kako je Borjan pričao za emisiju Playoff, odnosno u emisiji Playoff. Slažeš se da je odgovornost velika? Da, velika odgovornost.
i ostaje žal što nisam radio sa Milanom Borjanom. Međutim, tu je bilo dosta dobrih i iskusnih golmana od kojih sam mogao da, koji su mi pomagali u, tako reći, tom golmanskom odrastanju i sticanju iskustva i u treningu i u utakmicama. Dobro. I ono što je najbitnije na posljednje tri utakmice, ako se ne varam, svi se vratio. Dve od tri, da. Da. I na svu sreću pobedili smo pa, da, dobro, i Zlatibor i Bačku. Dobro je da smo prekinuli taj niz od pet poraza koji smo imali i pozitivnim rezultatima završili ovaj deo prvenstva. Sigurno. Dobro, analizirat ćemo kasnije i kompletno ovu polusezonu, ali ono što je bitno, a treba reći i istaći, podsjetiti zapravo sve naše gledalce, da je Nikola Stevanović, sadašnji kapitan Niško-Graničkog, zapravo momak koji je prošao sve selekcije, tako Nikola, sve selekcije Niško-Graničkog, dete kluba sa Čajera i reprezentativac je, tako da ne zaboravimo. Koliko nastupa imaš za mlađe selekcije? Kako da vam kažem, od najmlađih selekcija sam bio u reprezentaciji, sada tu sam imao neke kampove, turnire i tako, gde ne mogu da ubrojim baš nastupe, ali kasnije kao mladinac i zadnje poziv u 19, tu sam imao već dobar broj nastupa. Tako. Bravo. Sve to se beleži, to je plus. To se negde piše, jel tako? Dobro, i kao rezultat svega i kao rezultat tih dobrih igara, upravo gledamo ovu utakmicu, ja mislim da je ovo Bačka Palanka, je tako? Protiv Bačke, ova posljednja utakmica i pobeda rezultatom 2:1. Kažem, sve se to beleži i ono što je odlika i što vas krasi jednog i drugog je što ste jako mladi igrači, a upravo su to tražili gledalci. Zapravo, što više mlađih igrača, to želi publika. Milorad ima 21 godinu, možemo da kažemo 21, a Nikola 22 godine i to su, čini mi se, i po najbolje godine za fudbal. Po najbolje godine i mogu reći da više nemamo pravo da se vadimo, da smo među najmlađima, da smo eto, ušli u seniorski fudbal, već je velika odgovornost na nama. Ja kao zadnji u odbrani, on kao golman, to su najodgovornije pozicije, tako da nema više vremena za mladost, da se tako kaže. Slažem se, ali da je sada tu i Caki Stojanović, odnosno Saša Stojanović, koji je trebao da bude gost ove emisije, ali je sprečen, je tako? Mislim da je na slavi, evo, pozdravi iza njega. On bi vjerojatno rekao da možda i nisu najbolje godine 22, on je igrao, boga mi, baš dugo imao izuzetno dobru karijeru i u Radničkom, pa i u Crvenoj zvezdi, a da ne pričamo o inostranstvu i Holandiji. Caki Stojanović ima veliku karijeru i jedna od legendi Niško-Graničkog. Sigurno da znači mnogo kao igrač do skoro, a i sada kao član stručnog štaba. Svaki njegov savjet može dobro da nam doći. Tako je. Da prokomentarišemo malo ovu polusezonu, ja sam samo na kratko dotakao, bilo je tu svega i svačega. I dobrih igara, jako dobrih igara, i pobjeda protiv Partizana, je li tako beše na Čajeru. I onaj razočaravajući rezultat, ajdemo da ga zaboravimo što pre protiv Voždovca, čak 5:0 za Voždovac. Ali na kraju krajeva, jeste li zadovoljni, pitanje za obojicu, kako ste igrali ove polusezone? Ajmo, Milo, koji će? S obzirom da je Radnički jedan od najvećih klubova u Srbiji, samim tim i očekuju se i veliki rezultati. Stoga, ne mogu da kažem da smo nezadovoljni, ali moglo je i bolje u toku ove sezone. Bitno je da smo izašli iz te loše serije, kao što sam malo pre rekao, i da se polako vraćamo na vrh tabele gde je i mesto jednom klubu kao što je Radnički. Bilo je tu i dosta smena trenera i to mnogo zna da i pomogne, ali i odmogne. Mnogo je lakše raditi samo sa jednim šefom, je li tako? Bilo je i toga, opet ne sme to da bude opravdanje, bilo je dosta turbulencija. Šef stručnog štaba snosi najveću odgovornost, ali opet, kažem, to nije opravdanje jer najveća odgovornost je upravo na nas igrače. Mi igramo, mi smo ti na terenu koji donose odluke i to. Jeste bilo promjena, sada smo dobili i trećeg trenera. Svaka promjena trenera donosi nešto novo u igri, donosi neku novu adaptaciju. Nekom treba manje, nekom treba više vremena da se uklopi, tako da... Eto, navijači moraju da shvate da za sve treba strpljenja i da će samim tim doći rezultati. Sigurno. Koja ti je utakmica posebno ostala u sećanju kada je u pitanju ovaj jesenji deo šampionata? Je li to onaj duel protiv Crvene zvezde? Boga mi, bilo je baš na nož.
Pa dobro, duel protiv Crvene zvezde uvek nosi, da kažem, neko lepo sećanje. To je, da kažem, derbi kola, derbi Srbije, prvog i drugog tima, posle Partizana, naravno. Ali svakako najdraža utakmica i najdraža pobjeda protiv Partizana na Čairu. Je li tačno, hajde da mi ne zamere navijači Partizana, ali činjenica je da nekako Radnički mnogo bolje izlazi na kraj sa Partizanom nego sa Zvezdom. Ja se, pravo ti kažem, i ne sjećam kad smo posljednji put pobedili Crvenu Zvezdu. Mislim da je to bilo na Čairu, ali pre već 4 ili 5 godina. Pa ne bih rekao da lakše izlazimo sa Partizanom na kraju. Jednostavno, tu neugodnu tradiciju nas prati, ta neugodna tradicija protiv Zvezde nas prati već duže vreme. Opet, svaka utakmica je nova utakmica, fali malo sreće, fali malo da nekad dobijemo malo elana nekim pogodkom, kao oni kada nas slome prvim pogodkom, a mi se trudimo, mi igramo, napadamo, a opet na njih dođe taj rezultat. Ne bih rekao da protiv Partizana bolje igramo, jer igramo protiv obe ekipe maksimalno požrtvovano, igramo možemo da kažemo da jednostavno kao svaki derbi. Zvezda ima kvalitetniji tim. To je činjenica. Apsolutno, što i tabela pokazuje. Ali činjenica je da su ovo malo čudna vremena. Zapravo svi smo u nekom šoku, da tako kažem, zbog pandemije, zbog koronavirusa. Pretpostavljam da nije lako igrati pred praznim tribinama, Kojiću, slažeš se? Pa naravno, veoma je teško i teško je bilo da se naviknemo na to. Međutim, to je nešto s čim moramo da se nosimo i možda će tako biti u budućnosti još neki period. Nadamo se da će publika što pre da se vrati na stadione i bude naš 12. igrač, pogotovo na Čajeru, gde nedostaje, odnosno, da, nedostaje publika, nije isto igra. Podršku, da. Tako je. Dobro, čime ste ono posebno zadovoljni ove sezone, a šta vas je najviše razočaralo, ajde, pri kraju smo ove godine? Najveće razočarenje svakako, mislim, kako navijača, tako i nas igrača, da kažem, neugodni niz od 4 poraza u prvenstvu i tog jednog poraza u kupu. Naravno, niko to nije očekivao. To je bio taj loš period. Jeste. Nismo imali jednostavno sreće. Na svakom rezultatu, na primjer 0-0, mi promašimo dosta šansi, a opet protivnik iz jednog ili dva šuta na utakmici da go. I onda to ume da bude vrlo frustrirajuće. Ali dobro, eto, izvukli smo se na kraju, tako da... Sigurno. Dobro, ono što ja sada imam da kažem je sledeće, bit će sigurno tu dosta promjena i u samom vrhu, u vrhu Fudbalskog saveza Srbije. Eto, u izboru smo potrazi, da tako kažem, za novim selektorom, to znate i sami. Sad ne bih da licitiram ja kao mnoge novine ili novinarske ekipe ko će biti novi selektor naše reprezentacije, naše A reprezentacije, a sigurno će biti promjena i u ovim drugim selekcijama, u to sam ubeđen. Ali ono što je bitno je činjenica da će oni imati u narednom periodu, kogod da bude selektor, imaće puno posla. Trebalo bi po meni valjano odraditi taj takozvani scouting. Zašto sve ovo pričam? Zbog toga što je opšte poznato da je Srbija zaista pravi rasadnik talentovanih i futbolera, i ne samo futbolera, nego uopšte sportista. Jednostavno smo mala zemlja, ali smo jako talentovani za mnoge, pogotovo u kolektivne sportove. Međutim, činjenica je da su nam mnoga deca i prerano otišla u inostranstvo. Slažete se sa tim. To pričam iz prostog razloga što ćete vidjeti sada u jednom prilogu. Momka koji je 2006. godište, a to je reprezentacija do 14 godina, a igra za selekciju Rusije. Reprezentativac je Rusije. Radi se o Aleksi Stanisavljeviću, momku koji zaista, barem tako kažu, u Rusiji. Ja sam video neke snimke, mnogo bolje poznajem njegovog brata, koji je veliki talenat i jednostavno odlučio je da brani boje Rusije. Međutim, neko pravilo kaže, ja sam tamo čitao, da sve dok Aleksa Stanisavljević ne odigra, evo, gledamo neke kadrove i vidjet ćete uskoro i tog momka koji igra na poziciji štopera, Nikola. Kolega. E, kolega, da. Fudbaler sa brojem 3. E, šta je ovdje kuriozitet? Zašto sam pustio ove snimke? Interesantno je, recimo, da njegov stariji brat, Aleksandar Stanisavljević, odlučio da igra za selekciju Srbije.
pa je Aleksandar Stanisavljević i odigrao mnogo utakmica za kadetsku i omladinsku reprezentaciju naše zemlje. Trenutno nastupa u Bugarskoj za klub koji se zove Beroe. Nastupao je za Slaviju iz Sofije, za Radnik iz Surdulice, bio malo u Radničkom, ali kažu da njegov brat, koji inače je rođen u Moskvi, upravo vidite njegov gol, to je Aleksa Stanisavljević, da je još veći talent, sad neka mi ne zameri Aleksandar, ali eto, momak se odlučio da igra za selekciju Rusije i evo, vidjeli ste kako postiže golove, pa Nikola, nešto slično kao ti u Radničkom, glavom na pravo mesto. Dobro, jesu ovo i amaterski snimci, ali evo, može iz ovog ugla se vidi. Inače, član CSKA iz Moskve, da ne zaboravim, i kapiten CSKA iz Moskve, što samo po sebi govori da se radi o momku koji je zaista veliki talenat. Ali, da pominjem još jednom, pošto, evo, još jednog gola Alekse Stanisavljevića, sve dok ovaj momak ne zaigra za seniorsku ekipu Rusije, još uvek mogu naši ljudi iz Saveza da razgovaraju sa njim i da jednostavno ga privole da igra i za reprezentaciju Srbije. A ima puno takvih dečaka, pretpostavljam da se slažete sa tim. Da. Ovo je zaista mlad momak, 2006. godište. Puno talentovnih dečaka koji, kako kažete, prerano odu u inostranstvo, ali uopšte to je, kažemo, njihova odluka. Sigurno, ovde se radi o dečku koji je rođen, napominjem još jednom, u Moskvi. Odlučio se, naravno, a inače rodom iz Predejana. Dakle, braća Stanisavljevići su iz Predejana sa juga Srbije. Igrom slučaja znam njegovog brata Aleksandra, o kome ste pričali. Čak smo igrali zajedno za omladinske selekcije Srbije. Tako da poznajem brata koji je takođe, tako da kažem, talenat, koji je takođe dobar igrač. Eto, pozdrav za Aleksu i za Aleksandra Stanisavljevića. Šta očekujete? Šta bi vam bila želja, ono posle bliži kraj godine, kada je u pitanju ova sezona i kada je u pitanju Niški Radnički, a da ne bude ono stereotip, ne očekujemo da se plasiramo u Ligu Evrope, odnosno kvalifikacije za Ligu Evrope. Ajmo, koji odrečen te? Da se ustališ prvo na golu. Naravno, to je želja svakog igrača da igra za klub za koji navija i iz kog je grada. I posle toga druga želja bi bila, recimo, da se vrate navijači na stadion, jer to mnogo znači za igrače i to je jedan vetar u leđa za bolje rezultate. Slažem se. Nikola? Slažem se ja sa kolegom Kojićem. Samo bih dodao taj stereotip da se Radnički vrati u vrh tabele i da se Radnički plasira u Ligu Evrope. I da napravi neki dobar rezultat u Ligi Evrope, da to ne bude samo epizodna uloga. Ja, Nikola, tebi želim da jednog dana doguraš do seniorske reprezentacije Srbije. Hvala, Slaviša. Osnovac naše reprezentacije, Milorade Kojiću, tebi želim puno sreće da se ustališ na golu Niškog Radničkog, da postignete zapažene rezultate obojica sa Radničkim i da, eto, prestane ovaj COVID, da jednostavno nema više virusa, da se gledalci vrate na stadion i da ponovo svi zajedno gledamo fudbal na Čajru. Nadamo se i mi to. Hvala vam puno što ste bili gosti emisije koja se zove Playoff. Idemo na ekonomsko-propagandni blok, a onda i drugi sportovi. Ne pričamo ovde samo o fudbalu.